Desta ljudi, dobrodošli još jedan klip, ja sam Luka Full i danas ljudi nastavljamo naše preživljavanje na raftu. Naravno ljudi, ako vam se svidi ova epizoda i ako želite nastavak ovoga, obavezno ostavite mi like i napišite mi dole u komentarima da li želite nastavak i kažite mi neke fore kod ove igrice, ako znate neku foru koja možda mi pomogne. I također ljudi, nemoj zaboravite da podržite i moj novi kanal koji zove Luka Jerković, bit će dole link u opisu, imate prvi klip na kanalu, zato obavezno posle ovog klipa pogledajte i taj klip i sabujte se na ovaj i na novi kanal. Evo nas ljudi na našem raftu, čekaj burence, odmah da uhvatimo, brate. Znači, nastavljamo gdje smo stali. Evo nam naš ovo prelepo, brate, raftić koji trenutno pluta. Daj da ga pokušamo da ga pomerimo, brate, da hvata bolje iteme, jer nekako sad ko da u sranu ide, brate, šta se iskrivio ovaj moj raft, brate. Ali u današnjoj epizodi, ljudi, želim da nabuđim naš raft u maksimumu. Okej, bio sam u tripod da me Ajkula napada, kako se zove, ali da, želimo da nabuđimo naš raft u maksu, da možemo da sakupljamo više stvari i želim da stavim sidro i ostala ta čuda koja će nam pomoći, braćo, da možemo sve lakše da radimo, da možemo da idemo od ostrva, da možemo da se, brate, zaustavimo, lepo sakupimo sve stvari sa ostrva. I isto što moramo da radimo, ljudi, je ove kofere da bacamo. I neko mi rekao u komentarima da je cveće beskorisno, bukvalno. Ali ne znam da li ga bacam, rekao mi greota, možda će mi zatrebati, nikad ne znaš. Krenula je, brate, malo more da luduje. Ajde da ludujemo ovog mora. Čekaj, daj mi ovo da uhvatim. Nice, da uhvatim što više ovih stvari mogu, ljudi, pošto inventar mi je poprilično pun. Što želimo isto da uradimo je da kraftamo, ljudi, još jedan ovaj zahvatanje ovih itema. A on se nalazi, evo ga, ovaj simple to čudo, treba nam rope-a što imamo dovoljno, taman, i da stavimo ovako ovdje, ljudi, da ovo hvata. Znači, very nice, eno tamo burence, brate, treba mi ono burence. A vi kako ide brod, još uvijek jako čudno ide, ljudi, ne znam zašto ovako, bili su mi stvari dolazili s ove strane, a sad mi neko mnogo buđavo ide, lobo, ne veze, išćemo mi po te stvari, taman mogu i ovako da pecam, brate, vidi ovo ručno pecanje. Treba isto i da pecam u stvari za ribe, da ne umremo od gladi, brate, mora ufatimo nešto da jedemo. E, ovo je, ovako je dobro, ja mislim, ovako je sad dobro, i da mu damo malo gas i ustrvo tamo. Čekaj da vidim, ako ja mogu da sakupim dovoljno sidra, mislim da sakupim dovoljno materijala za sidro, to bi bilo topina, brate. Čekaj da vidimo, znači, gdje je sidro? Ovdje, throwable anchor, treba nam samo 4 rupa. Top, imamo sidro, braćo, sad možemo lagano da, kako se zove, sad možemo lagano da... Da bacimo sidru i da sakupljamo stvari s ostrava, tako da ne moramo da žurimo, da mislimo da će nam uteći kao što smo imali napade panike u prošlim epizodama. Tako da će ovo biti mnogo lakše danas, brate. E, ajde taman dok čekamo da brod dođe sam do onog ostrava, do nekle, da malo upecamo nešto, pošto smo poprilično i gladni, ljudi. Tako da, ajde samo da sačekamo ovdje da nešto upecamo, op, nešto sam uhvacio, mislim da je ovo, brate, mala, da ovo je ova sita riba, ali dobro, nju ćemo da mi pojedemo, brate, mora se jedem, rećemo jedem ove ribe, ajde da bacimo ovo, brate, u Šangaj, da vidimo da li će ovo pomogne, brate, u Šangaju je trenut, mislim, mi se približavamo Šangaju, brate, čekaj, ajde, daj mi to, to, još jedna riba, i to ova mala, brate, prcoperac, brate, šta radim s ovim malim ribama, gle ovo, brate, kata strašno. A gdje su stvari, brate, nešto sve manje i manje stvari ima. Ajde odemo do onog ostrva, brate, izgleda mi neko poprilično veliko ostrvo. I možemo da napravimo još, ljudi, u današnjoj epizodi da napravimo ovo ovdje, brate. Da možemo ovaj sail, da možemo da upravljamo brodom gdje treba da idemo iz te čuda. Daske, treba da sakupljamo materijale, brate, treba će nam materijali. Eno tamo, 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 tamo hoćemo da idemo do onog ostrva. Vajda neće mi pukne ovo, brate, mislim... I pecaljka, i koplje, i ovo za, ovo za pecanje itema mi sve baš, baš low, brate, tako da, valjda će biti dobro, valjda neće da se zeznemo, a? Čekaj, ribu smo ovu jednu ispekli, daj da je pojedemo odmah, čekaj da uzemo ovo, njami, brate, jako je mala, ukusna je, daj ovo da stavimo ovdje, vode da popijemo, jer nam treba vode da se hidriramo. E da, ljudi, odlučio sam da ovaj serijal ne editam puno, samo neke minimalne stvari da editam, zato što verujem da ova igrica je neko bolja needitovani, neko onako full gameplay da imamo. Vi mi napišite u komentarima da li vam se sviđaju ti, mislim, needitovani klipovi za ovaj serijal, jer meni je neko lepše ovu igru
da igramo onako zajedno u fullu, nego da non stop seckam neke stvari, brate, šta je ovo pustoš, nema nam ni polovine stvari. A brate, meni će da pukne ovo, meni će ovo da pukne, ali tamo ima nešto, vidim nešto, brate, viri visoko, da li je to neka, da, meni će ovo da pukne, brate. A, la šećera, mogu ja ovo da napravim? A, la šećera, fali mi, brate, još jedan ovo, brate, ali ja nemam ovo. A, la šećera, šta sada radim? Šta sada radim, braćo? A valjda ima dovoljno snage da dođe tamo, a? Možda ga ne koristim svake sekunde, možda ovako pomalo, a? Vidiš ovako, to je taj rad, brate, to je taj rad. Da imamo da li možemo da tamo dođemo, ako ne, brate, onda moramo da pustimo da nas ovo vodi gdje on hoće. Muš! Muš sa moje pecaljke za stvari, muš bre tamo, aj kulo, jedna prljava. Pu, ona htjela mi pojede bre ove moje stvari, kako džubre. I mislim da nećemo uspjeti, braćo, da, mislim da nas voda vodi na svoj neko mjesto i da nam ne da da dođemo do ostrva. Kako džubre, čak nam pukla, brate, ova lopata. Tako da, braćo, problem. Imamo mali problem i to je da mnogo sporo plovimo, brate. Da mnogo sporo plovimo. E! Eno, tamo još nešto što pluta, ali ja nemam kako doći do njega. Ovo je problem možda, ovo nije možda, ovo jeste problem. Pošto nemamo plastiki, ne napravimo pecaljku, brate. Valjda će da nas odvede na dobro mesto, brate. Valjda ćemo da odemo na dobro mesto. Daj da upecamo još koju ribu dok čekamo, brate, da dođu stvari. I ja pecam ove žive ribe, ja jedem žive ribe. A da, vraća nas samo da su itemi, okej. Okay. Znači, vratit će nas. Dobro je, ljudi, nećemo da izginemo kao, brate, ker. Znači, bit će dobro. Evo još neka riba, daj ovo da stavimo se peče. Znači moramo sve da stavimo se peče i ovdje daske stavimo se peče. Malo se usporilo more, vidite kako je sad mirno i lepo, brate, mirno i lepo. Ok, moramo ovo da napravimo, ljudi, da imamo jednu rezervu za svaki slučaj ako se nešto desi, brate, da ne izgubimo te stvari jer će nam trebati pod hitno te stvari. E sad, ovdje ima brod ovaj što pluta pored nas, ljudi. Mi moramo da ga uhvatimo, mi moramo da upadnemo na ovaj brod, tako da daj da vidimo šta nam treba za lopatu, brate. Gdje je lopata, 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 evo ga, pedal. Treba nam roupa, imamo roupa, aj sad, aj sad moramo dođemo tamo, brate. Blizu je, ali ide nekako dosta brzo, valjda ćemo moći da ga uhvatimo, brate, i da bacimo sidru i da skočimo na njega. I valjda će se onda pauzirati ceo svijet, tako to beše radi, ljudi, tako valjda, vi kako ovo cepa, brate, baš cepa brzo. Ajde, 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 blizu sam, čekaj, gdje mi je sidro, gdje mi je sidro, čekaj, baci sidro. Šta ovo? Šta bre ovo? A, treba ga postavim, treba ga postavim prvo pa onda. Čekaj brate, sad čekaj, što beži od mene? Jesam ja spustio sidro? Nisam, ajde, uhvati ga, nemoj da begaš tako brzo. Stari, sačekaj malo, kako si brži od mene, brate, idemo isti morem, ne možeš ti da budiš brži od mene. Čekaj, brate, jurim ovo. Okej, okay, ajde, još malo, dođemo, samo još malčice. Upali sidro, baci sidro. Okej, okay, jeste sve spauziralo? Nije se sve pauziralo, pauzirao se brod moj. Ajde ovdje da skočimo, okej. Okay, pokupili smo sve stvari, sve smo što smo mogli, pokupili smo. Begaj nazad na naš brod. Aj, kula će me pojede, ono je potonulo. Lele, šta sam pokupio, brate, bilo je nekih 1000 stvari. Imamo ovdje poklonče. Ajde, otvorimo poklonče, da imamo šta smo dobili. O, da, naučio sam kako da pravim papir. Top, brate, samo mogu papir da pravim. Mogu sa sidrom da se pomeram. Da, mogu da se pomeram sa sidrom. Top, da uhvatimo ono tamo bure, brate, kad smo već na pauzi. Nije dovoljno, čekaj. Da doplivam malo, brate, još malčice bliže. Ajde. Ne mogu dalje, a? Mora podignem sidro, remove. Aaaaaa! Šta? Moram svaki put da pravim sidro! Pa ti mene zezaš! Ili sam ja to nešto zezno, brate? Ili tako radi čisto sidro? Ja mislim da tako čisto radi sidro, brate. Ali me zeznulo, braćo. Ja sam mislio da ćemo sad imati sidro tokom celog preživljavanja. Bre, živote! Ja sam poprilično gladan, daj mora jedemo, brate. Gdje mi nestala riba? Nisam ni pokupio. Daj da pojedem ovu odvratnu ribu. Nije ukusna, braćo. Ima ukus, brate, mora ovog prljavog. Purih ovih plastičnih kanta. Brate, sad mi se stvarno povraća. Zbog tog zvučnog efekta što sam pravio. Daj ovo ovdje, brate. Ovo je zaustavilo, šta se dešava, brate? Ne, nije, okej, samo se sve usporilo. Šta je ovo, brate?
a neka mala glavata riba. Daj ovo da pojedemo, brate. Da pojedemo malu glavatu ribu. Što da ne? Čekaj, ovo da uzemo ovde, da popijemo vode, da stavimo ovde ponovo da se sve peče. Baš sporo idemo nešto, brate. Murš! Ponovo me uhvatilo, brate, ovaj deo. Ne, bre, džubro, jedno! Murš! Šta? Nije umrla, mislim da je umrla. Kako bi pojelo, bre? Kako bi pojelo? Kako džubre, daj moramo ovo sada popravim, bre. Kako džubre, nema materijala. Nema materijala od proklete ajkule, bre. Sve bi uništi, brate, ova prokleta ajkula, gle. Gle šta mi uradi, bre, uništi bi moj ovde ovo za fatanje, brate. Kako sada fatam, ajte me. Kako sada fatam, ajte me. Opa, eto tako, brate. Tako ćemo da fatamo iteme, very nice. Čekaj da ima ako mogu one buriće da uhvatim nekako, da bacim ovo. Huiii! Ok, uhvatio sam dasku. Uhvatio sam dasku, to je plus. Da uhvatim ovo ovde, bure. Ne, on će proći pored, ok. Hvala, bure. Što me brziš, bure? Što me brziš, bure? Čekaj, ovako ovo da bacimo. Sada, op, ovako. I čekaj, sad, op, dva bureta ovde. I pazi, treće bure. E, tako. Topina, brate, gledaj koliko stvari sam uhvatio. Znači, to je jako dobro. Daj ovo da stavimo da se peče, brate. Da se peče. Evo sam dobio tu još jedan poklon. Čekaj da ga otvorio. Poklonče! O, dobio sam, brate, sveću. Svećku, brate, da mogu sveću, brate, da zapalim. Sebi, brate. Sebi ću zapalim ovu sveću. E, dobili smo ovdje i ribu. Daj da pojedemo ribu, što je jako nice. E, ovdje ima ostrvo. E, sad ako bi ja mogao... What the fuck? Nestalo mi ostrvo na sekundu. Ako bi ja mogao nekako... Da doguram moj brod i da se brod zaglavi, a? E to moguće? Malo teže, brate, a? Mnogo teže. Da li... Nemam vremena, brate. Nemam vremena nikako da ga zaustavim, a? Da samo skočim na sekundu, je moguće, a? Čekaj, ajde, na sekundu. Na sekundu, brate, jeste da je noć, jeste da je ovo sve. Da uzem samo ovde, brate, pineapple, brate, da imamo šta da jedemo. Aaaa! Čekaj! Čekaj! Aaaa! Mega nam brod, brate. Ja, ovo je loše. Aaaa! Ugrizla me ajkula prljava, brate. A! Okej, popeli smo se. Ajdi, bre, u đavo, ja ću da umrem, brate, zbog ovog preživljavanja, ali majke mi. Pineapple! Daj da pojedemo pineapple, brate. Da napravimo mesto u inventaru, a možda ovo više gluposti da sakupimo. Pošto sad imam previše gluposti kod sebe, brate. Ja, gledaj koliko gluposti imam kod sebe. Znači, ovo je strašno. Ne znam više ni gde da stavim stvari. E, čekaj, stani. Ovo je crate. Ovo, brate, daje milion stvari. Nice, brate. I puklo nam ovo za pecanje, ali imamo i rezervu. Tako da nas bole patka. Okej, ovo, brod mi se okrenuo naopako, brate. Brod mi ide malo naopako. Ja mogu nekako da ga zaokrenem, nekako da ga rotiram? Ne? Okej, brod bi trebao to ide naopako, braćo. Brod bi trebao to ide naopako, tako da ovo je trebao beskorisno ovo ovde. Ovaj deo za hvatanje je trebao beskoristan. I ničemu ne služi, tako da, šta ćeš, brate, ali ajde imamo ako možemo. Ptica, brate, sad ću da je pojedem. Da imamo, brate, ako možemo dalje da napravimo neke stvari. Znači, ovdje imamo kalendar, možemo 100 da napravimo znak, okej, ali sale. Treba nam, brate, brda još, treba nam 20 ovih, brate, listova da napravimo sale. A to ćemo teško da uhvatimo, naročito sada jer nam ide naopako brod, brate, opa. Nešto je uhvatio, jako ide naopako. Ja ga sad izvređio, on uhvatio nešto. A čekaj da imamo u research table. Da li mogu da researcham ono za farmu? Large crop... ovo čudo. A nemam bolt. Bolt nemam, brate. Bolt ne mogu još da otkrijem, ja mislim. Neću moći da ga otkrijem, ja. Da vidimo što možemo da otkrijemo, brate. Hoću da otkrijem ovo za farmu. E, evo ga bolt. A za bolt mi treba metal. E, imam ja metal. Mislim da sam našao negde metal, a? Imam metal ore, ali metal nemam. Mogu ja da, kojim slučajem, da ispečem metal, a? Može metal da se peče? Ne može. Moramo, vjerojatno, neki furnace nešto napravimo. Čekaj, ajde malo da istražimo po ovom ovdje, da vidimo šta ima da se napravi. Znači, ovo smo naučili. Net launcher, ok, to je za mrežu, a ona nije ajkula, mislim da je ajkula, ono je, brate, uhvatili smo nešto drugo. Si, baterija, ne treba nam baterija, to da imamo šta sve ovdje ima. Kožni oklopi, radio, ovo za ronjenje, bolja koplja, okej, okay. E, grass plot, a ne treba nam grass plot. Treba nam, brate, advanced purifier, ono običan, medium crop plot, e, to nam treba, scrap. Imam scrap, znači treba samo da ubacim ovdje jedan scrap i research, okej, researchovali smo,
E, sad možemo ovo sve da otključamo. I sad nam treba... scrap hook. To izgleda cool, brate. Treba nam... Čekaj. Bilo je, bre, sada tu je bio. DNS... bure. Čekaj, ja pokupim bure. Da vidimo ovo nazad, brate. Treba onaj medium plant pot da bude tu negde. Evo ga, ovo treba, learn. Nice, to smo naučili. I možemo... Jebujem li ti suncokret, beži! Beži kad ti kažem! Beži od mog, brate! Smo ga ubio? Ili mi puklo koplje? Kako on zaroni samo čisto tako na dole, to me uvijek zbuni, brate. Mislim da ga nisam ubio, ali moramo koplje napravimo što pre, braćo. Brate, šta, wooden spear? Aha, evo ga, wooden spear. Dobro je, daj mi ovo. Nice. Okej, plutaju stvari. E, čekaj, onoga još jedan, onaj ogromni kofer, brate. Da li mogu ga uhvatim odavde? Ja mislim da ću moći, to mi reci. Jer ovaj kofer, brate, ima milion stvari. Treba nam još 7 ovih biljka da bi mogli da napravimo full, braćo. Full, brate, da imamo pravi brod. Da imamo bukvalno pravi brod ceo, da možemo da plutamo, da plovimo i sve. Znači, ovo ide za sad, okej. Če da imamo. Streamer. Useful for knowing which way is forward. S tom zastavicom mogu da znam gdje je napred. Gdje idemo napred, mislim, ovo je sad napred. Ovo je ovdje neki ugao, brate, bangav. E, tamo ima bure, čekaj da uhvatimo bure. Ajde, će ovo biti taman. Yes, bilo je taman. Koliko ćemo dobiti od ovdje? Nismo dobili ništa, brate, od ovih listova što nam trebaju. Al paketić smo dobili! Da je otvorio paketić. A, da, naučio sam da pravim svetiljke, brate. E, pa to smo radili i na našem novom kanalu stavljali smo LED osvjetljenje ispod astrišice, a ovdje možemo sad stavimo LED osvjetljenje na brod, brate. Kaži ti to, brate, kaži ti to. E, simple bed. Neziri. Daj to napravimo, brate. Au, brate, problem. Problem. Veliko ovo čudo, brate. Evo, ovdje ćemo staviti. Lay down, da spavamo, brate. Da bude dan, da ne moramo... Ali je dan, brate, gle, mrakčina još uvijek. Daj ovo da pokupimo. Ali je super dan. Ali dobro, morali smo napravimo taj krevet, braćo. I da nam pomogne, brate. Da ne moramo više da se mučimo preko noći. Jer ja svaki put kad je noć, ja dodam efekat da vi malo bolje vidite. Jer ja bukvalno ono minimalno vidim ko krtica neka se osjećam kad je mrak. E, imamo 7 krompira, tako ću staviti na pečan krompir. Mrzi me da pecam, brate. Mrzi me da pecam, ali nećemo moći napravimo ovo za, kako se zove, za jedro izgleda. Treba će nam još brda materijala. Jedino ako sad nas ne uhvati... Kako sam pao? Ugrizlo me ponovo, brate. Kako sam pao? Pecao sam samo! Kako sam mogao padnem? Brate! Zašto mi se ovo dešava? Ajkula mi grize batake moje jadne, brate, ovo nije u redu uopšte, brate. Katastrašno. Ovo se ovdje sad peče, vidite krevet što nam je dobar, braćo, vidite što je lep. Mislim, nije to udoban, ali je lep. Barem je lep. Čekaj, ovako da ga uzemo. Da ga ovako stavimo. I, opa, kako sam ga uhvatio, brate. Čekaj da imamo ovdje, još jedan paketić. Šta mi ovo, brate, dobijam paketiće kod da je nova godina. Šta smo odlučili? A, WC šolju, molim! Zašto WC šolju, brate? A jao, kakva glupost, brate, WC šolja. Šta ću raditi, WC... More, brate! More je moja WC šolja! Ne treba veri... Šta je ovo, brate, ovo zabolo? E, alo? E, okej, bilo je zabolo. More je moja WC šolja, meni ne treba ništa drugo, brate, ja ću direkt u more samo. Ko će me zaustavi? Naravno, u stvarnosti nemojte direkt u more da radite veliku nuždu. To ljudi rade na moru, to ja ne mogu da verujem. To sam i video par puta, tako da ljudi, molim vas, nemojte na moru kaste. Idite u WC, dajte 2 evra da odete u WC. Nemojte more da prljate. Jer je to stvarno odvrto, brate. Kad odeš na more, pa kad vidiš... Brate, WC, pitaš u kafiću, vjerovato će neko ja te pusti, ono. A kad vidim da ljudi u more to rade, mislim, kako gotovo ide u more, kanalizacija, ali kako se zove, barem se prečisti, ali direkt, brate. Čekaj, ovo da sakupimo ovdje. Još jedan paketić, brate, šta me častite ovoliko? Možemo moći da napravimo jedro, jer smo joj dobili, brate, puno ovdje. Motivational quotes. Motivaciju da mi daje, brate, super. Šta sam ja, emo devojčica. E, možemo da napravimo, ljudi, ovo. Vidio. A daj, brate, tek sam se popeo na brod. Ponovo me, brate, ovo gricnulo. Super, brate, ne znam šta da kažem. Press or hold. Aha, ovako, nemam pojma. Ajde, stavit ćemo ga.
Tu. Valjda će tu biti ok. Open. Da. Hold to rotate smoothly. Nice. Ok. Nice. Sad ovo možemo da kontrolišemo, ljudi. A mogu ja ovo da zatvorim nekako? Mogu remove. E, sam ja sidro trebao da kliknem neko drugo dugme. Jer sad ovdje imam isto X, brate. Ajde, brate, prestani više, bro, da mi mučiš, brate. Mrš, mrš više. Koliko puta ćeš mi napasti brod? Kako samo padnem? Kako samo padnem? Dobro, ako ne želim da idem brzo, samo ga okrenem u pogrešnom pravcu, je tako? Možda čak i da napravimo i ovo, brate. Treba... Napravio sam malo više ovoga, ali dobro, ne veze. Iskoristit ćemo ovo i stavit ćemo ovo da znamo gdje treba da idemo. S koje strane je vetar? Znači, vetar ide s ove ovdje strane, tako da ovo za sad izgleda ok. Čekaj, bure, ali uhvatim. Whee! Nice, uhvatili smo bure. Daj ovo da uzemo. Još jedan paketić, ajde otvorimo paketić. Ju, koliko ovdje stvari ima. Ne, to je to. Sad smo dobili šelfove. Mogli bi šelfove, ali morali bi brod malo da, brate, povećamo, pošto ovo je stvarno, brate, retardirano veliko. Repair, daj ovo da popravimo, brate, jer ajkula me smara non stop. Tako da to moramo popravimo, da uzemo ovo i da čisto proširimo ovako, brate, malo brod. Pošto imamo ovdje sad ove neke malo vrednije iteme i ne želimo da ih izgubimo. Tako da ćemo ovako da proširimo malo, a i da više mi ne padamo s broda, brate. Tako da ja mislim da će ovo, ovako nek bude, brate, kocka. Opa, brate mili, tamašno sam rekao da ne padam više s broda, ja padam s broda. I ljudi, ja ću ovdje da završim ovaj klip, ja se nadam da vam se svidio. Ako jeste, obavezno ga podržite sa lajkom i naravno sabujte se na kanal. Napišite mi dole šta ste mislili o ovoj epizodi i da li da nastavimo ovaj serijal. Hvala vam puno na gledanju i nemoj zaboraviti da se sabujete na novi kanal i da pogledate prvi klip na novom kanalu. Hvala vam puno što ste gledali ovaj klip do kraja, ljudi, a mi se vidimo u sljedećem. Do tada, pozić, a vozić! We'll be right back.